Filip car, kakvog do sada niste videli, objasnio je svima šta za njega znači Leona i Aleksandra. Ove reči ostaće duboko urezane. Novopečeni tata ne krije svoj ponos. Pobednica zadruge 6 Aleksandra Nikolić i Filip car nedavno su postali roditelji. Nikolićeva je na svet donela predivnu devojčicu koju je zajedno dala ime sa Filipom Leona. Ona se porodila na carski rez, te se već nekoliko dana unazad oporavlja u svom domu u Beogradu. Filip je njih dve izveo iz porodilišta i kratko se zadržao u srpskoj prestolnici, te se vratio nazad u rodnu Crikvenicu kako bi proslavio rođenje naslednice. On je na svom TikToku otkrio da će čim se Alex bude osjećala bolje, njih dve doći u Crikvenicu kako bi živeli kao srećna porodica. Iscrpljen sam, baš sam umoran, posljednjih dana nisam spavao po 3 sata. Aleksandra i beba su u Beogradu, Aleksandra se oporavlja od carskog reza. Kada sve to prođe, ostaje nam da rešimo papire za Leonu. Pa da, beba dođe da živi kao kraljica, idem uskoro dole. Ovo se sve desilo u pravom momentu, tek počneš da živiš kada dobijaš decu. Ipak, on nije aktivan samo na TikToku, jutro se oglasio i na svom Instagramu, te poslao jednu veoma važnu poruku svojoj publici. Car je podelio insert iz kultnog filma Kum, koji govori o važnosti porodice. Da li provodiš vreme sa porodicom? Da, naravno, počeo je citat. Dobro, zato što čovek koji ne provodi vreme sa porodicom nikada ne može biti pravi čovek, završio je glumac.